Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft PvP. Danas ćemo malo igrati PvP na Servercraftu. Samo da ubijem ovog. Mislim da će on mene pre da ubije. Malo si omašen da. Ajde, umri više. Umreću ja. Znači, jedan, dva, pogodi. Hop, hop. To je palo sam. Ja moram sam da. Ljudi, ajde, treba se boliš, ajde. Nek mene mislim pozadi da. Ja neću taj štab. Dar mi treba naći taj. Avu. Da ne zezati malo. Ajde neki izgledavamo. Da vidimo koliko je to moguće. Izgledavamo da nas oni ne ubiju. Op. Op. To. Au, shit. Beži, jaj. Ima da stane vidim previše. Da vidimo. Au, gdje? Da, ne mogu da ga pogodim. Oni će meni da daju. Nemojte mene. Ubijete njega. A što mene jurite, nisam tako poznatan. A znam. Inače ovo je moj novi skin. Inače ovo je moj novi skin. Znači on ima kao skin Endera, Endermana. Ne, pa nemoj. Nemoj da ste tako. Lako. Kad je bacio. Tiho. Stvarno nas ima ko... A na svakom ćošku vas. Ovaj Creeper je mislim haker. Ne znam baš, ali mislim da to sam jedan nije umrao, možda je samo to izaš. Op, op, čekaj ga, op, op. Treba je tu uvijem sa lukom i strelom. Op. Koliko strela imaš, ajde umiješ. Evo. Umri više. Ja sad idem da prikoljem. No šta, ti misliš da ću ja pojediniti, ja? Da se jedno laraš. Evo da. Ajde ovdje. Odu ja. Umri. Lago je mi, lag. Evo su, ba što mene samo ubijate? Pa stani, hoću tim, stani. Što su se pohvatali sada boj na Kosovu. Sad ću ja da ih centriram. Malo sam omašila, malo više nego. I gledaj, jaj, te greške. Ja mogu mislim umriti. Da Bog da ritu.
I ovdje treba da budeš opravdan. Ovo nas je ko mrava. Da li da si idemo možda? Ovo nas je prebiš. Najbolje da gađamo dalje. Vidi. Tih. Nebo se otvorilo. Sada vidimo. Evo ga. Idemo na dalje na dalje. Ja mislim da je pedofilka. Sam rekao. Op, dođi po mene. Beži. Samo odjednom dođe njih 10 da nas pobijaju. Vidite, to sam sad ja bio. Nešto otvaram. Sada vidimo. Ovdje. Ceć. Vidi. Dobaci, vredi nego malo. Tiho, stidim dosta. Ovdje. Sa svih su strana. Tiš, ja, man, i on je. Evo da. Dođi, vidi da ti se osvijeti malo, a? Šta misliš o tome? Dođi. Ali ja ću pred tebe vidim. Dođi, što bežiš? Pa neće tebi ništa. Malo samo udarim i ti padneš. Preživit ćeš ti to, ajde. Evo ga ovdje. Sisi. Šojkove, što su me bacili sad. Sad ja bežim, sad sam ja sisica. Ajde da dođem do tamo. Ruka preko ramena. Evo. Pa gdje si bre ti meni, a? Pa kako je to kad slunio? Kakav je to osjećaj? What the fuck? On je mene ubio. Nije realno. Ja on u gatu skine. O, bože. Buć, idemo. Iskoristimo moći parkura. Udari me još jednom i ti si mrtav. Ali sve, ja sam zagorala u lajku. Gdje smo mi sad? Gdje smo mi? Jure se, igramo se šugdje. Gdje će be? Koga gdje ti imaš? What the fuck? Malo sam na ruke. Idem se kroz nješ. Ubio sam ga ja, uspomnite tebi.
A, bežite, a? Dođi bre. Ja, ali moram odim tamo. Ovo je... fuck. Dosta sam bila. Ljudi, šta mislite da sada... Šta mislite da sada stopiram video pa da odem na arenu gdje se borimo 1 na 1. Da probamo pa ćemo da se vratimo na ovu. Naravno neću da snimam na to tamo areni. Ovaj je, brate. Ne seri da ne možeš da umri. Pun strela ko je, brate. Ja ne umri. Umri, brate. Sunnice, bežim. Sada ću, samo ako me sada ubiju, prekinut ću i ću na arenu tamo 1 na 1 da se borimo. Da vidim kako to ima da se vratim. Ti ćeš mi dati. Sada ću prekinuti. I evo nas ljudi, ovo je za arenu 1 na 1. Ajmo ovdje. Aha, tu su ušli. Već ste u redu za arenu 1 na 2. Dobro. Sorry, but you can't use that. What was it? Fuck. Od čega sam izbačan? Ok, stopirat ću zato što ne mogu da vam pokažem lozinku. Dobro ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećem klipu koji vjerovatno će izaći danas. Mi se vidimo, subscribe, like i komentarišite i pozdrav.